Prvi moj susret sa zelenom fontanom je još u školsko doba. Ja sam išao u dvorište jevrejske crkve u školu i tamo sam čuo da se u podrumu nalazi nešto što je nama bilo kao deci tajnovito, šta bi to moglo da bude. I priča, jedna priča, druga, čujemo mi da je to u stvari jedna moguća fontana od Žolnajeve keramike. I posle toga godinama nisam slušao o tome šta se o tome događa ili šta je to bilo. Međutim, 1984. godine, kada sam izabran za gradonačelnika Subotice, jedan od mogućih projekata na Trgu Slobode je bio upravo već, da kažem, u načetku da se fontana zelena tamo pravi. Zelena fontana je po mom, kako ja znam, tako došla u Suboticu i u podrum škole kod Jevrejske crkve, da je jedna subotička delegacija svojevremena bila u Beogradu i s obzirom na to da su se susreli u hotelu Moskva, tamo su pitali ljudi, pa da li vi imate neke veze, mi smo čuli da bi to mogla biti neka keramika iz Mađarske. Na to Bata Kovačić, koji je bio prisutni član, kaže, pa da, to je Žolnajeva isto kao što kod naše gradske kuće, mi vam možemo tu pomoći. I onda je bilo naručeno keramike za hotel Moskva u Beogradu i usput je došlo do toga, i sad ja čujem, da je taj projekat postići ili podignuti fontanu u Subotici još potiče iz vremena 1908-1912. u stvari. Jer je Žolnaj, koji je isporučio gradskoj kući te keramike, crepove i tako dalje, rekao, ja ću vama kao bonus dati, mislim da treba tu da dođe jedna fontana, taj trg bi mogao biti dobar. Drugo je pitanje da je ta fontana bila sa severne strane onda zamišljena, a ne ovde gde se sada nalazi. Međutim, odmah moram da kažem da tamo mesto nije bilo dobro, jer po stručnjacima otuda dolazi takozvana kisela kiša, pa bi ona praktično upropastila to. Bolje bi bilo, a i trg je imao veći prostor za to, pa bolje je bilo napraviti tamo. Kad sam ja 84. došao za gradonačelnika, već je bio projekat prisutan od jednog beogradskog arhitekte koji je zamislio i napravio crteže, sve pripremio i praktično i pare su bile tu, jer je Janko Pejanović, koji je prije mene bio gradonačelnik, zaista mnogo radio da se ta fontana, odnosno da se trg i okolo Strossmayerova ulica napravi. On je Strossmayerovu skoro završio, a meni je za godinu dana kao gradonačelniku ostavio trg. Kad se uzme šta se tamo na tom trgu pod mojim navodno rukovodstvom događalo, ljudi su pričali, pa ovde od bombardovanja Subotice takav nered, takav, kažu, kupleraj nije bio kao što se onda na tom trgu događalo. I počelo se to onda podići i trg popločati i rašte instalacije okolo secesijsko. Neko me je pitao da li je meni ta fontana prirasla srcu. Naravno da je prirasla. Ja ne bih rekao da je to moj neko najveće dostignuće u Subotici. Ja mislim da je moje dostignuće kao gradonačelnika ukupno ta secesijska obnova trga okolo tih ulica, napraviti šetalište za ljude i napraviti čist grad gde se može živeti. Mi smo naravno sa malo para i onoliko koliko smo mogli, podigli smo to. Ali recimo sad vraćaju se nazad, jedna dobra komunikacija sa građanima, šta vam može pružiti. Jednoga dana imam najavu da bi delegacija penzionera trebala sa mnom da razgovara. Dobro, neka dođu, nema problema, kafa je tu i tako dalje. I ja počnem s razgovor sa njima i oni kažu meni sledeće. Mi gledamo, gradonačelniče, kako ovde jedna grupa radnika već dve nedelje ništa ne radi kod Nićina. Ako vi ste obećali da će ovo da se u junu mesecu svečano preda, ovo sigurno neće biti napravljeno, jer jednostavno to ne može da se napravi. Onda sam ja pozvao glavnog čoveka koji je tamo bio, predradnika, nekog Šandora, i ja sam rekao njemu sledeće. Jeste da je populistička mera, ali ja vam kažem sledeće. Ako mi napravite to dva dana pre 30. juna, ja ću vas sve pozvati radnike i napravit ću za vas svečanost. On meni kaže, znam, vi ćete Štrpca pozvati iz Integrala,
a ne mene i nas radnike, ne, vas ću pozvati. Oni su stvarno napravili pre vremena, oni su stvarno bili kod mene, ja sam bio zadovoljan, oni su bili zadovoljni. I zaista na trgu je tako bilo kako je bilo. Međutim, odmah posle, ja više nisam bio gradonačelnik, kada je došlo do prvih primjedaba, počeo je recimo od Lanija, koji je bio stručnjak i koji je rekao, ovako se to ne održava. Sa kiselinom napasti, pa to ne bi moglo ni mnogo izdržljiviji kamen, a ne kamoli ovakvu keramiku, ovako postrojenje. Nisu mu to prihvatili bez obzira, dobro, koštalo je to održavanje, ali i bolje i to, nego sad jedno propast totalno devastirano imate. Drugo, ne samo postrojenje tamo propalo, to je trebalo već ranije javiti. Koji su to vidjeli, ta voda nije uticala sada nego godinama, prema tome to je trebalo još ranije napraviti. A drugo, ja gledam godinama kako dolazim posljednjih godina, pa tamo to vam je sada postalo za bicikle, za skateboard, za sve moguće skakutanje. Pa koja je ta keramika koja to možda izdrži? Jer neko kaže to nije uopšte za van u prostoru. Ne, ta keramika jeste van u prostoru da se podigne, a ne u nekom dvorištu pod nekakvim šatorima. Ali treba paziti. Ja zato predlažem da se Subotica kao ukupno, kako ja dolazim, svakog dana je prljavija. Treba otići i dosledno isterati čistoću u gradu. Bez toga ništa nema. Deo je naravno to i fontana. Prekjuče me je nazvala jedna gospođa koja mi priča šta se pojavilo u novinama da će se isrušiti ta fontana. Danas sam razgovarao sa gradonačelnikom, dok je on učinić gradonačelnik ovog grada, Subotice, suštana se neće, ja se nadam da ni drugi neće ga srušiti, treba naći načina kako će se to ponovo postaviti na zdrave osnove. Ima svih mogućnosti da se komadi naruči od Žolnaja, a postrojenje je ostalo i kako arhitektonske rešiti, to neka izvole stručnjaci napraviti.